Evo ovako, ja ću za početak poželim dobrodošlicu našoj Saški. Veliko je zadovoljstvo i meni i Đačkom parlamentu što si našla eto malo slobodnog vremena da se danas družiš sa nama. Na početku, eto, pošto su aktualne još uvek te paraolimpijske igre, da nam preneseš svoje utiske iz Rija. Dobar dan, predsjedajte, meni je čast i zadovoljstvo da budem vaš gost. Pa iskreno, emocije iz Rija i utisci ne mogu tek tako lako da se prenesu. Mislim, ipak to treba se tamo doživeti. Olimpijske igre u Riju gde su bili naši olimpijci i naši paraolimpijci, gde sam ja bila među najboljih 16 sportista iz Srbije. Rio kao grad je prelep. Ima dosta atraktivnih destinacija. Same olimpijske i paraolimpijske igre su nešto što se i ranije doživljava. Svake olimpijske i paraolimpijske igre su drugačije. Ove paraolimpijske igre meni će ostati u sećanju, verovatno zato što su moje prve koje sam uspela da dostignem tek za samo godinu dana treniranja atletike. Tako da učešće na olimpijskim igrama nije mala stvar, ja sam presrećna i zadovoljna. Olimpijsko selo je nešto što sam prvi put u životu videla, to je ogromno 5000 sportista na jednom mestu. Mislim, bukvalno trebalo bi mi dan i noć da pričam šta se tamo dešavalo. Druženje sa ljudima koji nisu iz naše zemlje, našeg kontinenta, to je ipak cela planeta, tako da to se treba doživjeti.